U Šabačkoj mesnoj zajednici Jevremova obeležen je početak nove školske godine podelom poklon vaučera najmlađim sugrađanima. Dele se vaučeri u iznosu od 1000 dinara za potreban školski pribor. Mesna zajednica Jevremova će i dalje izlaziti u susret mladom stanovništvu, znači da im pomognemo i da im izmamimo osmak na lice. Školarci mesne zajednice Jevremova obradovali su se nenadanom poklonu koji će iskoristiti na najbolji mogući način. Ja se zakupljam za igračku. Igračku, neće knjiga ili nešto drugo? Pa imam sve knjige koje su mi potrebne. Bojice, svesku, sveske, olovke i ništa više. Pericu. Briga o deci je na prvom mestu što je pokazao ne samo ovaj dar na početku školske godine, već i zalaganje članova mesne zajednice Jevremova da im obezbede srećnije detinjstvo. Nama su deca nešto najsvetije i treba da im što više stavimo osmeh na lice i da im pomognemo koliko možemo. Ovo je jedan mali gest koji je na neki način koliko možemo da im izađemo u susret sa našim mogućnostima. U narednom periodu imamo izgradnju dečijeg zabavišta i još jednog dečijeg igrališta. Da se sad ne zadržavam na tome, tako da ćemo u narednom periodu što više se posvetiti brigu o deci. Kako nam je rečeno, i naredne školske godine može se očekivati jedan ovakav poklon koji će doneti osmeh na lice vrednim i radnim učenicima.